Джонні, хайде да поучимо. О, шта се десило? О, не! Ого! Ізгледа дасмо у новому ізазову. Чао, приятелі! Вау, добила сам плаве кокице. А я пуцкетале бомбоне са укусом шечерне вуне. Екстра! Nijednom nisam probao takve. Hej! Predaj se! Otvorit ću te! Da, ja sam genije. Wow! Ha. Sad imam pravu žurku u stima. Ha. Neverovatno! Pogledajte! Ekstra! Hoću da pojedem što više pucketavih bombona. O, da. Jedva čekam. Njom, njom, njom. To je baš lepo. O, ne. O, sve izmaklo kontroli. U pomoć. O, sad će sve pući ovde. O, jau. Wow, takav vatromet. Oduševljena sam. Cool, kao za novu godinu. Ej, Alice, to je opasno. Moramo hitno zaustaviti taj vatromet. Ej, a zašto si to uradio? A bilo je tako cool. A, još si i moje kokice uništio. O, ne, mamice. A, u pomoć. Kako zaustaviti to? O, napravili smo pravi vatromet od kokica. Ha, baš moćno. E, dobro, slažem se. Opa, novi slatkiši. Da, obožavam Pringles. Mnogo lep. Jeo bih ga ceo dan. Ha, gledajte, je ličim na patku. Ovo je nenormalno. Ne mogu da se zaustavim. Poješću sve do kraja. Pogledajte kakve kanđe imam. O, da, prelepo. Blago meni. Hoću još. O, šta? Nema više? A, ostao je poslednji čips. Kako ga dohvatiti? Aj, imam te. Nećeš pobeći od mene. Jao, ruka mi se zaglavila. A, prokletstvo. O, imam drugu ruku, tačno. Ha, eto, pojeo sam sav čips. Dobro, sad ja obožavam tečnu bombonu. O, da, to je jako ukusno. Kiselo, ali sviđa mi se. Sad ću sipati malo na prst. Am? O, da, blago meni. Kako je kiselo? Dakle, poješću dva gela odjednom. Tako će biti dva puta ukusnije. Hvatam, hvatam. Prokletstvo. Kako uzeti ovu teglu? Ne brini, pomoći ću ti da pojedeš ovaj čips. Poješću ga sama. Hej, nemoj, daj mi! Dakle, prvo je treba preliti gelom, a zatim probati. Baš me zanima kakav će biti ukus. O, divna kombinacija. Ej, Elis, to nije fair. Daj mi! Prestani da jedeš moj čips. Šta kažeš, ne čujem te. Čips je super usput, a mnogo mi se sviđa. Wow, kako lepa čokoladna fontana. A sa njom ću pojesti žele oči. Cool! Blago tebi. A ja sam dobio kaktus. A, bodljikav je. Šta se smeješ? Ti si prva, hajde. A vrlo rado. Ovi oči su tako zabavni. A biće cool ako ih stavim na štapić i prelijem čokoladom. O, da, to izgleda predivno. O, da. Divno.
Čekajte, a gde je još jedno oko? Možda je palo u fontanu? Sad ću proveriti. Wow, još jedno oko. Pa šta je to? Kenny, znači to ti jedeš moje bombone? Dobro, sad ću te naučiti pameti. Neka proba sirovo jaje. To će biti baš smešno. Ha, kako je naivna. O, kako veliko oko. Jao. Fuj. Nećeš više dirati moju hranu? A žele oči u čokoladi su zaista prelepi. Sada razumem, Kenija. O, da, ovo punjenje je ekstra. Izgleda da više neću dobiti bombone. Morat ću da jedem svoj kaktus. Ali prvo ću ga ošišati. Da, skinut ću sve iglice. Malo pene i brijač će mi pomoći. O, da, sad ću napraviti lepotana od kaktusa. Biće kao krastavac, samo plave boje. Idemo. O, to je baš zabavno. Sviđa mi se da šišam kaktus. Izgleda cool. Ali bit će još bolje ako prelijem kaktus čokoladom. Super. Miris je odličan, znači i ukus mora biti dobar. O, ne. Izgleda da sam pogrešio. Uopšte mi se ne sviđa. Odvratno. Joj. Wow, Kenny, samo pogledaj to. Imam ceo aparat sa žvakama. Super, a kod mene je blaster. Dobro je što imam novčić i mogu izvaditi žvaku. Da, vidimo. A? O, da, super. Vidim i balon. Pukao je. A hoću još. Šta? O, ne. O, slomila sam aparat. Kako sad da izvadim svoje žvake? O, ne. Ha, ruke gore. O, Alice je već pojela jednu žvaku. Dakle, vreme da i ja probam tečnu bombonu iz mog blastera. Joj. Nisam mislio da je kisela. Ovo nisam očekivao. Oho, pogledaj kakvu rupu sam napravio. Skloni se, Liz. Sad ću ti pomoći da izvadiš žvaku. Ciljam. I tu. Svaka mi čast. Oho, hvala, Kenny. Ti si pravi prijatelj. O, da. Konačno mogu pojesti sve ove žvake. Oho, to je bilo moćno. A hoćeš dati meni malo? Naravno, izvoli. Hvala puno. Hvala svima ko lajkuje i prati naš kanal. A vidimo se uskoro, prijatelji. Ćao, čao.